Moje dame, čuli ste bezbroj puta, a i to ste već verovatno i odradile, da je dobro staviti u kolače koru od pomoranđe ili koru od limuna, da bi se dobio kolač sa lepšim ukusom. To ste puno puta radili, a sada ćete da vidite šta ste stavljali u kolače i šta smo jeli. Evo, gulit ćemo pomoranđu. To isto se dešava sa korom od limuna. I kad ovo budete videli, zapitat ćete se da li ćete i dalje da stavljate koru od limuna i pomoranđe u kolače. Pogledajte šta se nalazi u kori. To gori. Znači, sve što gori ne može biti zdravo. Kao da je benzin. Vidjeli ste, pa razmislite.